Ima iskustvo u javnoj upravi. Bio je i državni sekretar u Ministarstvu financija. Završio je ekonomski fakultet, a i univerzitetski je profesor. Često je kritički nastrojen prema ekonomskoj politici aktuelne vlade, a lista koju za predstojeće parlamentarne izbore okuplja Socijaldemokratska stranka kandiduje ga za premijera. Moj gost, Goran Radosavljević. Gospodine Radosavljeviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti i dobrodošli u Niš. Hvala na pozivu. Ja uvek volim da dođem u Niš što se služe vojsku. Da, to ste mi rekli telefonom kad smo se čuli i baš mi je drago da je tako. Međutim, sada je povod malo drugačiji. U pitanju su izbori, u pitanju izborna kampanja. I evo jedno pitanje. Prvo, šta vaša lista to novo nudi i Nišlijama i generalno biračima, pa bi trebalo da se odluče za nju? Mi smo našu politiku, prvo pokušavamo u ovoj kampanji da vratimo teme političke na ekonomske teme. Nažalost, rat u Ukrajini je preplavio medije i iskrenuo malo kampanju, međutim, mi hoćemo da vratimo u fokus naše politike građane. Dve su velike komponente. Jedna je vezana za privredu, druga je vezana za građane. Paket koji je vezan za privredu, nekoliko ključnih stvari, imamo poljoprivredu i energetiku koji su temelj svega. Ako pogotovo vidimo sad u ovim trenucima, apsolutno, ako nemate svoju i održivu energiju, ako nemate svoju poljoprivredu, vi ste u velikim problemima. Međutim, temelj, kao što znamo, nije dovoljno se sazida kuća, to je početak, ali nije dovoljno. Privreda je pre svega preduzetništvo, domaće investicije, nešto što ćemo mi ponuditi i za dva dana ćemo promovisati naš program ekonomski gde ćemo imati set mera kako da se pomogne privredi. Od razvojne banke preko smanjenja poreza na zarade, pričat ćemo o tome tokom emisije, nadam se. Sa druge strane imamo paket koji je namenjen građanima. Mi moramo da reformišemo zdravstvo. Zdravstvo u ovom trenutku ide u neodrživom putanjom i načinom finansiranja i načinom pružanja usluga. Postoji iskustvo u svetu i u regionu. Ja sam sprovodio jednu reformu prošle godine u Crnoj Gori koja se pokazala kao uspešna vezano za finansiranje zdravstva. Sa druge strane, Slovenija je sprovela uspešnu reformu vezano za funkcionisanje zdravstva. Znači, mi moramo da spustimo zdravstvo na primarni nivo i moramo da ga učinimo dostupnim svim građanima i ono mora da bude finansijski održivo. Sa druge strane, obrazovanje je opet kao što su poljoprivreda, energetika, temelj privrede, obrazovanje je temelj uopšte ekonomije jednog društva. Mislim da naše obrazovanje u ovom trenutku ide opet na održivom putovanju. Mi ćemo tu da ponudimo veliki broj mera. Svako ko ima đaka sada u školi zna da roditelji, da obrazovanje nije besplatno prvo. Da vi potrošite mnogo para na privatne časove, potrošite mnogo para, mnogo svog vremena. I na knjige. I na knjige. I na dodatno vreme koje vi morate da uložite kao roditelj, da se prosto tim detetom bavite. Ne, mi hoćemo to da promenimo, mi moramo to da promenimo. Mi moramo da vratimo, pored toga što moramo promeniti, vratimo sport u škole. Potpuno smo zaboravili temu sporta među mladima i mi ćemo pokrenuti jedan ciklus investicija koji će vratiti sport u škole. Pokušat ćemo da napravimo uz našu politiku obaveznog srednjeg obrazovanja koji bi podigao nivo generalnog obrazovanja u zemlji, moramo da napravimo tih srednjih škola kampuse kao što postoji na zapadu, gde dete dođe da uči, može da spava, može da radi, da se bavi vanastavnim aktivnostima i da se bavi sportom. I tu imamo, da kažem, jednog mladog koji se nakon takve srednje škole u potpunosti spreman za dalji život iznad tržište rada u krajnjem slučaju. I na kraju socijala mi predlažemo, pored ostalih mera, da se uvedu socijalne penzije. Imamo preko 200.000 građana koji nemaju nikakva primanja penzionera i prosto moramo da mislimo i na njih. I država u toj preraspodeli mora da to stavi kao fokus. Eto, to je u globalu su to neki pravci. Ukratko, razradit ćemo po nešto u toku razgovora. Evo, pitanje možda koje bi se prvo nameće od strane građana, s obzirom da sam ju najavi rekao da ste već bili u javnoj upravi, da ste bili i državni sekretar u Ministarstvu financija, i lista se na kraju zove Boris Tadić, ajmo ljudi. Dakle, delimično ste, da kažemo, ponuda koja je već bila u javnom sektoru, koja je već imala priliku da se bavi svim tim reformama i da se brine o građanima na način na koje je mislila u tom trenutku da je najbolje. I možda bi pitanje od građana došlo, pa zašto to sve niste sproveli tada? Šta je tada bio problem ili su možda okolnosti bile drugačije? Mi smo sve to proveli tada. Ovo je sada neki nastavak koji je negde delom nakon 2012. zaustavljeno. Ja ću podsjetiti građane da 2000. godine prosječna plata bila 20 evra. Mi zaboravljamo odakle smo krenuli. 2021. godine javne finansije su bile u potpunom rasulu. Država je naplaćivala nula akciza. Danas naplaćuje
90 ima neki stepen sive ekonomije, ali on dosta mali, bio je 100% stepen sive ekonomije. Svi poreski zakoni, sve institucije koje su napravljene su između 2001. i 2012. Nakon 2012. neke institucije su čak i ukinute, neke formalno funkcionišu. Dakle, mi smo imali osnovno obrazovanje reformisano. Zdravstvo, nažalost, nije dovoljno dobro. Bilo je nekih pogrešnih politika, prosto moramo da kažemo. Ali mi smo na tim, ili neki od nas su na tim pogrešnim politikama naučili. Ja sam u to vreme se bavio nekim drugim poslovima, donosio neke druge zakone. U međuvremenu smo radili neke projekte u regionu gde smo takođe naučili primer zdravstva, kako to može da bude. Neke druge zemlje su se razvile i prosto svet ide dalje. Mm-hmm. I mi mislimo da u ovom trenutku Srbija tapka u mestu, ne ide dovoljno brzo dalje. Ako pogledate, pre 15 godina Rumunija i Srbija su bile na istom nivou razvoja. Bugarska je bila manje razvijena. Danas je Bugarska daleko razvijenija, a sa Rumunijom više ne možemo se porediti. Mm-hmm. Dakle, Srbija je danas negde na 48% prosečnog dohotka Evropske unije. Prosečno, znači građanin Srbije ima 48% od prosečnog građanina Evropske unije. Bugarske. Mm-hmm. Izvinjam se, 48% Evropske unije. Bugarska je, prosečni građanin Bugarske je na 58. Mm-hmm. A bio na istom nivou gde smo bili mi čak i manje. Rumunija je na 74. Dakle, mi idemo nekim tokom, ali to jako sporo. I mi to moramo mnogo brže. Da bismo išli mnogo brže, između ostalog, moramo da idemo u Evropsku uniju. Ne. Mi trenutno ne znamo kuda idemo, znači država nema jasno. Je li to vaše opredeljenje, vaše političke opcije? Naše opredeljenje je Evropska unija. Uh-huh. To je naše prvo opredeljenje i vrlo je jasno i u našem programu i ljudi koji su na našim listama su, da kažem, i bili ministri u evropskim vladama, počeo od vlade Zorana Đinđića do poslednje vlade Mirka Cvetkovića, tako da to je naše jasno opredeljenje. I je kada pogledate gde se danas nalaze zemlje koje su pre 10-15 godina ušle u Evropsku uniju, prosto tu nema dileme. Da, a evo sad je aktualni trenutak i dosta je se otvorilo nekako ponovo to pitanje Evropska unija ili Rusija zbog čitave krize u Ukrajini i tako dalje. Da li je ovo dobar trenutak da Srbija tako direktno zauzme jednu stranu? Ili bi trebalo možda više ići putem neutralnosti koji trenutno zagovara aktualna vlada? Znate, mi moramo da budemo svesni. Nije Švajcarska neutralna zato što se ona proglasila neutralna, nego zato što je druge zemlje smatraju neutralnom. Znači, nije dovoljno da mi proglasimo neutralnost, kažemo da smo i neutralni. Pa mi smo i 41. verovatno proglašavali neku neutralnost, pa smo prošli kako smo prošli. Dakle, mi smo mala zemlja koja je ekonomski zavisna od Evropske unije, 60% uvoza i izvoza, još 20% region, znači gotovo 80%. Mi u Rusiju izvozimo jako malo, uvozimo naftu i gas. Ako to sad stane, nećemo ni to uvoziti. Mi treba da imamo dobre odnose s tim zemljama, to nije sporno. I država treba da ima, Srbija treba da ima neke svoje prioritete u spoljnoj politici. Jednog dana kada budemo postali deo Evropske unije, imat ćemo zajedničku spoljnu politiku, ali u ovom trenutku mi smo kao politička stranka prvi osudili i rat u Ukrajini i podržali celovitost, integritet Rusije. U ostalom, da to nismo radili, imali bi problem da to isto uradimo i u Srbiji sa Kosovom, jel tako? Međutim, nismo za uvođenje sankcije Rusije. Znači, prosto neko će reći sedite na dve stolice, ali kad pogledate malo po dubini, pa Nemačka je uvela sankcije Rusije, ali ne na ruski gas i naftu. Tako je. Tako da, prosto, treba pogledati sada, mi se trenutno nalazimo usred rata velikih sila. Mm-hmm. I ne treba mi previše pametni da budemo. Treba gledamo naše interese i naravno da u tom negde interesu da ne skrenemo sa nekog našeg puta koji je po nama Evropska unija. Da li ćemo mi i kada postati članica Evropske unije, to je političko pitanje. Ali mi treba da integrišemo u naš sistem evropske vrednosti, evropska pravila, reformu pravosuđa, da napravimo sistem ekonomski i društveni koji će korespondirati s Evropskom unijom. A posle na njima da li će nas ili neće jednog dana primiti. Ali mnogi analitičari misle da će cela ova situacija zapravo Zapadni Balkan pogurati, makar one članice koje imaju tendenciju da se priključe Evropskoj uniji, pogurati ka EU i ka Briselu. Znate kako, kriza može da izrodi jedno i drugo. U suštini bili smo svesni kad su Rumunija i Bugarska ušle u Evropsku uniju da je to bilo čisto politička odluka. Ne. Zbog NATO, zbog presecanja odnosa u tom trenutku sa Rusijom, ni ekonomski, ni Rumunija, i po svim ostalim kriterijima, ni Rumunija i Bugarska nisu spremni bili da uđu u Evropsku uniju. Oni ni danas po nekim kriterijima nisu spremni, kad pogledate, da budu članice, ali su tu već dugi niz godina. Tako da, Balkan ima negde oko 12-15 miliona stanovnika, sve zajedno, ekonomski je to ni 1% GDP-a
cijele Evrope. Znači, suštinski Evropa bi to mogla, da se tako izrazim, proguta vrlo brzo. Znači, politička odluka. Ja mislim da je i za Evropu i za Balkan dobro da što pre bude do Evropske unije. Neke probleme ćemo mnogo lakše rešiti, poput problema Bosne, Srbija, Kosovo i tako dalje. Tako da, o ekonomskim stvarima da ne pričam. Ali ovo, kao što sam rekao, da. To je politička odluka, ali ajte mi da se pripremamo da živimo bolje, pa ćemo jednog dana postaviti na Evropsku uniju. Jasno. Vraćam vas malo na ekonomske teme. Vi ste govorili da je bilo i nekog napretka i u ovom periodu od 2012. do danas, da je dosta urađeno i pre toga, ali mi zapravo dobijamo informaciju od aktualne vladajuće većine da mi živimo u zlatnom dobu, da je prosječna plata porasla ne znam koliko procenat u odnosu na 2012. Kakva je zapravo ekonomska slika? Kako je vi vidite, s obzirom da ste stručnjak iz te oblasti na kraju krajeva, mimo političkog angažmana? Ekonomska slika je otprilike ovako. Srbija je peta najsiromašnija zemlja u Evropi. Posmatrajući po kojim god kriterijima. Prosječna zarada, prosječni bruto domaći proizvod po glavi stanovnika, prosječna potrošnja, znači možemo da nabrajamo kriterijume, vi smo ili četvrti ili peti. Iza nas su Albanija, Makedonija, Bosna i Hercegovina, Moldavija i Ukrajina. Mm-hmm. Ako je sada Ukrajina uopšte za bilo kakvo poređenje. Yes. I tu je Srbija. Dakle, tu se Srbija nalazi. Mi možemo da pričamo da li smo došli sa 370-80 evra prosječne plate na 600 evra prosječne plate, to je možda i neka činjenica, mada ta prosječna plata, ja volim da kažem, prosek je sarma, znate, neko jede meso, neko jede kupus. Ali koliko građana generalno može doći? Međutim, vi imate tu takozvanu medijalnu zaradu, to je srednja zarada, ona je prošle godine bila malo manje od 50.000 dinara u proseku. 50.000 dinara, znači 1.100.000 građana koji radi, zarađuje, ima manje od 50.000 dinara. Preko 1.200.300.000 penzionera koji prima penziju ima manje od 50.000. Inače, najveći broj penzionera, ako je prosječna penzija skoro 30.000, najveći broj penzionera ima između 15.000 i 17.000 dinara. Znači, najveći broj. Najčešće isplaćena penzija u tom rasponu. Zatim imate ljude koji nemaju nikakva primanja, preko na socijalnoj pomoći. Dakle, znači, vi suštinski imate 4,5 miliona građana koji dalje ne može da dobaci do 50.000 dinara. I kad vlast kaže da može da se nađe posao, može da se nađe posao za 30.000 dinara, možete, ali prosto da li možda preživite sa tim. A po cenama smo mi davno dostigli Evropu. Da. Znači, prosto nema neke razlike da li ste popili kafu u Beogradu ili u Budimpešti. Prosto, a pritom će novi izazov za bilo koju vladu koja preuzme dužnost posle 3. aprila, izazov biti i ove blokirane cene i ta skupoća koja je primetna u zemljama Evropske unije. Mi imamo situaciju da je aktuelna vlada blokirala rast cena određenih namirnica. Da li bi eventualno potencijalno, kakvo je vaše ekonomsko gledište, dakle, nakon izbora, ukoliko se te cene odmrznu, da tako kažem, ili se skine ta blokada, zapravo usledila inflacija? Ili smo mi već u inflaciji? Mi smo već u jako velikoj inflaciji, mnogo veći nego što se o tome govori. Zvanična inflacija je već godina na godinu 8,8%. Međutim, znate kako, ja u šali to kažem, prošle godine su pojeftinile jahte i Jeff Bezos koji je kupio jahtu, on je super prošao, ali ja i vi verovatno nismo kupovali jahtu, pa to što je ona pojeftinila nama nešto previše ne znači. Ali nama znači to što je poskupila hrana. Jer verovatno od najveći broj građana svoj dohodak, odnosno u Srbiji, u proseku građani 40% dohodka koriste na hranu i na energiju. Hrana je poskupila najviše u Evropi, to su pokazatelji Eurostata, energija je poskupila značajno. Nije toliko koliko u Evropi, zato što su kod nas cene struje i cene gasa administrativno određene, ali samo je pitanje trenutka kad će to desiti, verovatno posle izbora. Dakle, ako vi trošite 40, 50 ili 60% svog dohotka na ove dve vrste roba, a tu je inflacija preko 20%, znači za vas inflacija preko 20%. Je li tako? I sad, posle se pitanje šta su uzroci. Jesu delimično eksterni uzroci, ali imamo i mnogo internih uzroka. U suštini je poljoprivreda devastirana u prethodnih 10 godina i to je jedan od najvećih problema. U suštini se nije ulagalo dovoljno ili gotovo ni malo u energetiku. Mi nismo izgradili ni jedan značajni kapacitet za proizvodnju energije u prethodnih 10 godina. A i ono što smo gradili ovo obnovljive izvore, videli smo kako je to prošlo sa zaštitom životne sredine i sa stavljanjem reke u cevi i tako dalje, to bolje verovatno da nismo i to investirali. Tako da suštinski se mi nalazimo i konačno videli smo posljednjih nekoliko meseci prethodne godine EPS pred kolapsom. Znači, da mi sada imamo kapacitete dovoljno za električnu energiju,
potpuno bi nam bilo irelevantno šta se dešava, cena struje u Evropi 300-400 evra, mi imamo struju koju mi proizvodimo, to nas na neki način ne dotiče nas u toj meri, ne moramo da ih uvozimo. Drugo, moramo da obezbedimo energetsku sigurnost i bezbednost. Mi imamo kapacitete i u hidroenergiji, i u nekim drugima vrste energije, u korištenju biomasi i tako dalje, da proizvedemo mnogo više energije i da deo uvoza substituišemo. Evo Evropa priča o substituciji ruskog gasa i energije do 2030. Šta mi radimo na tom polju? Nije to čak više ni tema da li ćemo imati dobre odnose sa Rusijom ili ne. Ako zatvore taj gasovod, ako ne može da prođe kroz mađarsku i bugarsku gasovod, džabe sve to. Ali vlada je tu ograničila cenu, tako gorivo, energenata generalno. Ali ograničenje cene je poslednja mera koju možda upotrebite. To mi je kao štrajkujete pa štrajkujete glađu. Nakon toga ili će da prihvate vaše ili ćete da se to završi loše. Znači, zamrzavanje cena ima svoj kratak dah. I nakon toga kada je odmrzite cena, evo sad kad bi se odmrzla cena goriva, videli ste juče 8-9 dinara više i to sa zamrznutom cenom. Mm-hmm. Kad bi se u potpunosti odmrzla, verovatno bi dizel bio na 220. Kod energije to malo kompleksnije, ali kod poljoprivrede, znači, potpuno je nezamislivo da jedna zemlja koja je pretežno poljoprivreda u našem GDP-u i dalje učestvuje sa jako velikim procentom, gotovo 10%, ima rast cena u prošloj godini najveći u Evropi. Meso 23-24%. Evo i mi smo juče se gledali neke proizvode jaja preko 20, skoro 20% i tako dalje. Znači, prosto, a to je ono što građani svakodnevno kupuju. Da, i sada, da. Razumete, suštinski vaša potrošačka korpa je, vaša zarada je porasla 6%, a namirnice 20%. I vi ste u jako lošem položaju. I to će biti samo loše. I u ovom trenutku najveći prioritet bilo koje vlade koje dođe je da obezbedi prolećnu setvu da se desi. A ona se dešava u situaciji kada je gorivo 200 dinara i kada su sirovine otišle veštačko đubrivo puta 3, puta 3 i tako dalje, koje se bajdave uvozi iz Rusije. Tako je. I tako, znači, država je morala da razmišlja ranije o tome. Rezerve su morale, super je što sad imamo rezerva, ako je verovati vladi, ali su one, rezerve se pune ne kada dođe do poslednjeg trenutka, tad ih kupujete po visokim cenama, nego se gasna skladišta se pune tokom leta, ne u decembru. Vratit ću vas malo na politiku, pošto se bližimo kraju našeg razgovora. Vi ste u jednoj široj koaliciji, ili tako, sa nekoliko stranaka i pokreta. Kakvi su vaši planovi za potencijalnu neku postizbornu saradnju? Imali prostor za saradnju sa SNS-om ili su te okrenuti čisto opozicionim strankama i pokretima koje eventualno pređu cenzus? Mi smo otvoreni za saradnju isključivo sa strankama, koalicijama, pokretima koji neće sarađivati sa bilo kim iz ove vlasti nakon izbora. Mi verujemo da ćemo ostvariti dobar rezultat na parlamentarnim, na beogradskim, na izlazimo na izboru u Bajinoj Bašti, u Majdanpeku i da ćemo prosto, ukoliko opozicija takođe ostvari dobar rezultat, biti u prilici da formiramo možda i neku vladu i neku gradsku vlast. Tako da, sa te strane smo otvoreni za saradnju. Nema saradnje sa ovom vlašću koja prosto vuče državu u pogrešnom smeru. Da, zašto nije bilo dogovora o nekoj koaliciji koja bi zajednički nastupila na ovim izborima sa možda, ne znam, ovim pokretom koalicijom Moramo ili sa delom opozicije koju predvodi Marinika Tepić sada? Mi smo imali sa svima razgovore i ti razgovori su tekli. U nekom trenutku su iz razloga, opet ne naših, nego razloga drugog dela. Čuli smo i čujemo ovih dana da je koalicija oko Dragana Đilasa u stvari rekla da ne želi da razgovara ni sa kim ko je učestvovao i nastavio da razgovara sa Evropskom unijom. Ako se mi kažemo da smo mi stranka koja želi da uđe u Evropsku uniju, mi ćemo uvijek pregovarati sa Evropskom unijom. Čak i kada se ne slažemo sa tim što oni tvrde, mi ćemo pregovarati. Mi smo juče bili na sastanku sa ministarkom spoljnih poslova Nemačke, bili su i drugi. Čemu je sad tu razlika? Tako da prosto mi smo bili otvoreni za saradnju. Pitanje zašto nije došlo saradnje je na njima. Koalicija oko Moramo prosto imala neku svoju politiku, sa njima smo možda čak i dalje napredovali u tim razgovorima, imali smo čak i zajedničku platformu i za oko izbornih uslova i tako dalje, ali prosto nije, nažalost nije došlo do koalicije. Mi smo sigurno neko ko od početka zagovara da treba imati jednog kandidata i treba da imati zajedničku listu i da je to recept za pobedu.
ispostavilo se, na kraju, da vam kažem, ne mora da znači, videli smo u Crnoj Gori da recimo pobedu bio nešto drugo. Možda i ovo dobro rešenje. Vidjet ćemo kakvi će rezultati biti i probili smo terminal, ne bi da prođemo ovaj, bez ovog odgovora i pomenuli ste Crnu Goru. Vi ste bili savjetnik, ili tako, u vladi Crne Gore u prethodnoj godini. Na kojim konkretno poslovima i da li je taj vaš angažman tamo okončan? Da, trenutno je angažman okončan, ja sam završio te poslove. Ja sam u suštini bio angažovan na sređivanju javnih financija, budžeta. Mi smo uvodili tamo jedan potpuno novi programski budžet gde smo stvarili ogromne uštede u budžetu, a onda smo u drugom koraku radili neke male reforme u oblasti energetike, ali smo radili reforme generalno u oblasti javnih financija i finansiranja zdravstva. Uvođenje progresivnog oporezivanja i to se pokazalo kao dobro. Građani Crne Gore su za samo od 1. januara 2022. godine minimalna zarada je za nekih 6 mjeseci porasla suštinski sa 225 na 450 evra, gotovo duplo. Da. Prosečna zarada je porasla sa nekih 500, nešto malo više evra, na gotovo 700 evra. Bez da je privreda to osetila, zato što je došlo do velikog smanjenja poreza, odnosno nameta na zarade. I ono što je još interesantnije, povećao se broj legalno prijavljenih radnika. Jer sada kada poslodavac ima, nema više porez, ne treba da 60% za poreza na zarade, nego sada 20% ili nešto malo više posto, on razmisli pa kaže pa neću da rizikujem da idem u sivu ekonomiju, platit ću tih 20%. I njima je porastao. Znači, to su neke reforme koje mi predlažemo ovde. Naravno, naša ekonomija ima svojih specifičnosti. Možda to ne bi moglo u periodu od jedne godine, ali u periodu od 3 godine mi mislimo da bi moglo. I to je, kao što sam rekao na početku, to iskustvo treba da nam posluži da mi hrabrije uđemo u neke reforme. Jer u suštini reforme penzionog sistema, reforme zdravstva, reforme obrazovanja su veoma hrabre reforme. Jer Srbija je siromašna zemlja. Ona nema nemačka sredstva koje će da uloži da podigne neki sistem. Znači, mi moramo da zasnivamo ekonomiju na znanju. A da bismo zasnivali ekonomiju na znanju, moramo krenemo od početka. To je obrazovanje. Kada dođemo do preduzetništva, do razvoja domaće privrede i tako dalje, to sve stoji ako nemate hranu, ako nemate energiju i ako nemate obrazovanje. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.